Očekujemo tešku utakmicu, pogotovo posle loših izdanja Crvene zvezde u dve zadnje utakmice u Evropskoj ligi. Odigrali su veoma dobro protiv Partizana i sigurno je to nešto što je veoma važno za moral ekipe, ali je meni savršeno jasno da Zvezda ima kvalitet i da može da igra neuporedivo bolje kao što je pokazalo u prvom kolu protiv Strasbourga, ovde u ovoj istoj hali. Gore dole, toplo hladno, igrali smo veoma dobru utakmicu protiv još uvek ove branio se titule Evropske ligi Real Madrida, izuzetne ekipe, odigrali dobro, a posle tri dana na terenu Galatasaraja veoma slabu utakmicu. Tako da, pričao se s igračima puno, analizirali tu utakmicu, radili dobro zadnja tri dana i nadam se da smo izvukli pouke iz te utakmice. Dosta toga, izanalizirali smo kompletnu utakmicu i došli do zaključaka da je njima savršeno bilo jasno koje segmente igre moramo da popravimo. Ne u odnosu na ovu utakmicu, generalno. Ambicije su u dva smera. Jedan je onaj koji smo uspeli još pre dve godine da ostvarimo, to je da imamo navijače našim utakmicama Evropske ligi, da budemo među najposećenijima što se tiče toga u Evropi. Od nekog proseka, pre nego što sam ja došao, koji je bio 2000, sad smo došli na preko 10.000. Prošle godine smo imali 5.000 pretplatnih karata, što je bio rekord svih vremena za jedan turski klub. Ove godine imamo isti broj, a povećana je cena za neki 60%. To znači da nam ljudi veruju, da žele da dolaze i dalje da gledaju Fenerbahče i to je prva stvar koju smo postavili sebi kao cilj. Druga je sigurno takmičarski rezultati, ali to je evidentno jasno da u svim takmičanjima želimo da idemo iz utakmice u utakmicu, pa ćemo vidjeti dok le možemo stigati. Tim bolje ako znaju, onda će to biti lakše. Se nadam da će to iskustvo koje imaju ako su igrali i ako znaju što znači igrati s zvezdinim navijača koji prave zaista izvanrednu atmosferu, da će da im pomogne da budu koncentrisani i da odigraju jednu dobru utakmicu. U svom sam gradu sa mnogo prijatelja se video, veoma zadovoljan kad god sam u Beogradu i drago mi je da moja ekipa uvek igra u Beogradu.